Nemojte volati. Ide, brate, viš, ide. Zrbe. Ne ulazi tvoje. Normalno, ali se udarite. Viš kao se danas udalo. Pustimo na ovaj. Sad ću malo cesta. Šta si dobro da rečeš? Upali gume se. Sad će više na snimu. Slabo ga vrti. Daj ga pušti malo da ga zavrti. Tako i hodi. Gle gume. Prolazi ovaj vika, oće li? Pazi ovdje lepo. Jebano što sam ovo prizvao nekde oćeš.